Impe, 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 halo. Halo, pa gdje si ti, konju jedan? Pa šta je sad ovo, majmune jedan, jel te opet nešto danas kopamo, jesti lud? Takmičimo se kao i u mom klipu, da, da. Ma kako, ne kontam, šta opet tražimo dijamante, jel? Ne, sad tražimo emerald. Čuj, emerald, materi ti emerald, lažiš govno jedno. Ma što je blago, konju jedan? Ljudi moji, pa gdje ste, bolan, dobrodošli svi u novi video, odmah na početku, ostavite jedan veliki like, znači idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkom, ne, slušajte me ovako, znači, halo, na 3-4 sad lajkujte video, jel može, a što ne moglo, znači 3-4 sad lajkujte video i lupte taj subscribe, logično. Usput, sreta svima, nova godina, jest da mi ovo snimamo prošle godine, a možda Impe izađe, mislim, ne znam kad će izaći ovaj video, brate moj, razumiješ me, šta ne ti priča? Ne znam, nija, ali što ne vidi ovako, imam šta ja nešto je? Da kažem, jel me možeš pustiti da kažem? Ajde, puštam te, ne držim ovako. Te majmune. Šut konju, znači ja svi vi ljudi koji želite da dobijete ovu stvar, opalte like. Znači ovaj video mora imati 30.000 lajkova. Demonstriraj što šta ta stvarčica radi. Pa što radi, majmune, ništa ne radi, konjino. Pa kako ne radi, vidi. Impe. Jesi vidio? Vidio mu majke. Pa ovo je prebrutalna stvarčica, jel sa ovim kopamo danas, da mi reci, jel sa ovim kopamo? Nije, evo ti čest, otvori, imaš svoj čest, znači tu uzmi s tom stvarčicom. U stvar s ovom stvarčicom kopaš, eto ti je. Aha, jao, pa mora, jel opet, majke, moramo mi da enchantujemo. Tako nekako, pa tako što, da imaš bolan, je normalan, to, gdje mi objasniš, zašto? Zašto? Pa što ja moram da enchantujem ove stvari? Pa ko će drugi, hoćeš da ti možda ja enchantujem? Pa ne, mislim pa automatski da bude i konjino, ja sam na tom isti, budaletno jedno. Ljudi moji, ova budala je prebasla totalno, znači prebacio čovjek skroz, naskroz, halo, Impe. Impe, šta je? Noć pada, hoćemo ići prvo prespavat. Pa ja. Pa mislim da je pametna ideja. Pa ja mislim zbog zombija i zbog svega ostalog. Aj joj, Impe, jesi to ti već našao života? Ti izgleda ljudi moji da je našao, znači majmo hrče u 16. Halo, konjino, ustaj, nema te spavanje. Bježe davde, ajde, marš. Jel sam se naspavao, ljudi moji, braćo moja, vrijeme je za ovaj, da, Impe, nemoj mi zatvarat vrata, majmune jedan, jesi li ti spreman da izgubiš danas, de mi reci. Kop da izgubi, ma teba, nemoj me zezat, ima da te lagano pobijem. Halo, znači, halo, ja ću da nađem emerald sad, pa ti ne znaš koji sam ja doktor. Pa jesi li ti svjesna, šta je? Pa vidi, imamo i rudnik. Jao, pa to je to, pa ne bilo pošteno da ja nemam, da ti imaš za rudnik, konjino, Impe, da nema ovdje možda emeralda. Ti biraš stranu, Šone, ti ili lijevo ili desno, aj vidjet ćemo, ajmo prvo. Čekaj. Pa čekaj, mi smo uzeli sve stvarčice, jel da? Pa uzeli sve stvarčice, jesi uzeo hranu, jesi? Jesam. Ja sam uzeo, znači, isto pikeks, napravio sve, tako da vrijeme, sad ja biram stranu, pošto je moj video, ja odo pravo, šalim se, odo desno. Što pravo? Ja odo pravo, eto, majke ti ode pravo. Ja, Impe, on će ljudi moji da ide u onaj svoj kao vein, majnovu onu, sad, na kojoj visini je otprilike, Impe, brate, moj emerald? Pa ja mislim da su oni otprilike tamo gdje su i dijamanti. Gdje i dijamanti, ja sam tu krenuo da kažem, tako da ne veze, ideo mi dole, braćo moja. Znači, halo, imam feeling da ću toliko jednostavno i lagano da nađem te, malo ne reći, dijamante, te emeralde, emeralde. Pa ja, pa znam, konjino. Joj, Šone, ja sam u prošlom klipu, znači svom prošao, više emeralda nego dijamanata, tako mi vjeruješ. Više, koliko od pronašao? Nisi, ne, teoretično. Ne znam, prošao sam sigurno 3 puta emeralde. A sad ima da pronađem milion dijamanata, a ni jedan emeralde. Pa i ja to mislim, znači jedino se tog plašim. Evo ga, Iron sam pronašao, ali Iron mi ne treba, ne veze. Ja sam već na 25. nivou. Bogat, ja ne znam na kojem sam, ali sad ćemo i to da provjerimo, samo lagano. Jao, Impe, pa ja na 27. roki, ja na 27. moj brat. Ti si spor nešto, jel to kopaš Irone svegan? Pa iskopu sam jedno 3 komada, Impe, ja kopam, slušaj, ja kopam ono nekako u miks. Šta je, jes? Našao sam zlato! Lažiš go, pa dobro, šta tu vrijedi zlato? Ali ne trebam zlato, Impe, konju jedan. Evo ćemo vein majčo, ne? Pa ne znam, ja imam neku svoju taktiku, barem dok se ne spustim do dole. Mislim do visine gdje se dijamanti nalaze i emeraldi i sad čujem, Impe, men se čini lavu. Halo, čujem nešto. Kako lavu? Čujem nešto, buraz. Čujem ja lavu, Šone, izgleda da smo mi na istu. Impe,
Kako smo na istom majmu? Evo lave, evo lave, evo lave, evo lava, evo lava. Ja šta sam neko? Oj, ljudi moji, oj, braćo moja, pa da li je ovo moguće, Impe, ništa na vidiku nemam, ništa na vidiku šta nemam, nema, pa da li... Šta nema, zeleno šone, zeleno! Šta, jo, Impe, Impe! Šta je? Uj, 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 našao sam lavu, evo lave, ja. Ja kon tam našao, emerald, joj, našao sam lapis, jebem ti, lapis da ti jebem lapis. Lapis našao, majke ti si našao lapis, lažiš govno jedno, ljudi. Impe! Šta je? Impe! Šta je? Nisi valjda. E, daj mi reci koliko runde igramo, mislim. Tri runde. E, pa ja ti slobodno mogu da kažem da sam te pobjedio prvu rundu. Nemoj srat da si odmah našao emerald. Ljudi, jeste vidjeli ovo? Znači, bez veze sam kopu, išao sam nešto u krug, išao lijevo, desno, pa to je to. Pa ovo je moj dan, ovo je moj dan, aj moj klip, aj moja godina. Znači, ovo je sve. O, ajmo dalje. Evo i redstone sam pronašao, Impe. Jel odmah automatski idemo u rundu broj 2? Pa ne znamo, ćeš da se nađemo, pa da onda idemo ili da odmah idemo. Jo, Impe, Impe, ljudi, mene neko sprda, Impe. Šta sa? Dijamanti. A, kontan, još jedan nemerald, pust me, nemoj me plašt, šone, konju jedan. Pojebi ga, konjino jedan, šta da radim, jes ti šta pronašao, da mi reci, jes joj šta pronašao? Pronašao, evo, pećinu, neku i eto kraj pećine, znači, sranje pećina. Impe, kriper su ovdje, kriper su ovdje, pomaži. Evo te, kriper, ubij kripera, imaš, baci ga. Oj, ja, bravo, dobro, to ja i zaboravio za ovu da smi dao, e, majmune, oj, pa Impe, ja njeg samo odbacujem sa ovim. Pa šta smislio? Pa, od, uj. Evo, op, i ovaj još živ. Impe. Šta je? Dobro je, živ sam. Joj, gdje da se ja vratim da vidim da slučajno nema možda još kripjera, ne... Impe. Pa! Moj lapis. Šta? Moj lapis, otkud ti ovdje? Jel moguće da smo se našli? Pa ti si odšao pravo, a došao ovdje, kako? Na koji fazon? Pa išao sam lijevo, desno, ne znam, ja kud sam išao, eto kom vjeruješ. Slušaj im padne, ne vezi, tamo smo se trebali da nađemo, čekaj da ja jedem. Joj, ja balan, e, gdje ćeš ti? Gdje ćeš? Što? Pa traži. Jel runda broj 2 počela im padine? Pa ne znam, hoćemo početi? Pa ajmo, počinje, ja idem. Pa gdje se vraćaš? Pa odo ovamo da kopam. Jo, jesam i ja budala, Impe. Ja sam pronašao 2 emeralda. Šta pa 2 emeralda? Pa bio 2 emeralda pronašao, mogu sam da ostavim jedan emerald za jednu rundu i drugi emerald za drugu rundu. Boga ti 2 emeralda. Joj, bože, pa jesam budala sam, što jest, jest. Jao, evo je nova pećina. E, a ja ne znam zašto ja uzmam ovaj redstone kad mi ne tražimo redstone, Impe. Pa ne znam, ti izbudala, vidio sam i u mom klipu kopaš bez veze tamo lapisi je redstone. Čuć šta da radim, budaleto, jedan, opa. Opa, dođi ba, Impe, ne mogu da ubijem ovog zombija, Impe. Opa, to je to, ubio sam ga. Što se boriš, čoj, ako te nabijem? Pa moram se boriti, Impe, da me ne ubiju slučajno, pa ne bi bilo u redu. Joj, Impe, imam feeling da bi ovdje mogo da pronađem još emeralda, moj brat. A ja ne mogu ni jednu pećinu da pronađem. Pa šta da ti radim ja? Kako ne može, sad ušao u pećinu bio, jel ovo pećina? Pa kakva ti ono pećina svega, ti istražio cijelu. Ma koji stran, nisam, životam nisam. Impe, jesi li našao šta konjuždaro, jesi li našao šta majmune? Ma šta ja znam, evo, kopam čovječe, nikako ništa pronađem. Šta kopaš, budaletno? Impe. Šta je? Impe, evo pećina, ijo. Ljudi, nije ovo pećina, ovo je ravin. Impe. Kakav ravin? Pronašao sam ravin, brate moj. Pa ja sad bio u ravinu. Vidim te, Impe, vidim te iza. Pronašao sam. Šta je spra... Iskam to na jemeral. Ovo je moje, Impe. Nije tvoje, ja prvi vidim. Prvi sam vidio! Prvi iskopo, šta da ti radim, Impadine? Pa nije to fair, ja to vidio. Kako nije fair, ljudi, ko je ovdje pobjedio u drugu rundu? Ko je pobjedio? Ja pobjedio, ja mislim da sam napio. Kako ti pobjedio, ljudi pišite dole u komentarima ko je pobjedio, da li ja ili Impe. Slušaj, ajde ovako, pošto te ne mogu slušat, ev nek bude tvoja runda, jel može? Jedan, jedan. Pa logično da jeste ja prvi vidio, jel tako, tako je? Pa ne znam, tako, tako je, idemo sad u treću rundu. Znači, treća runda odmah počinje, Impe, imam feeling da su još tu regenerali. Odmah, iste sekunde počinje. Odmah, iste sekunde počinje. Nekako plavkasta, zelenkasta voda. Pa neka, ivo, Impe. Šta je, spoginu? Hvala Bogu, je spogni isi. Govno umrlo u meni, da prostiš. Govno umrlo u meni, znači srce i pol mi je ostalo. Nemoj da je kor imao ovo, braćo.
života mi milog, ja sam kontor da sam pobjedio. Ime ne malo prije kad skale to ne ubi. Joo, jediš onadine, možda se ovdje krije, znači emeraldi za ovog lapiza, ajde, molim te, nema impe, e? gdje si, majmune? Pa, kopam, evo sad pravim vein, majmune, možda pronađem. A vidim te, tu si govna jedna, tu si. Aha, neka. Jao, evo i ovamo zlata impe, evo ovamo još zlata, imam osjećaj da bi ovako mogu da pronađem emerald. Ne treba nam zlato, treba nam emerald, kudalo je ono. Šta je? Impe, dođu vam, spawner sam pronašao impe. Nemoj srat da spawneraš. Životan, evo me ovdje, kako sad da ti objasnim? Aha, vidim. Hajde, molim te, nešto dobro i ahoj, zamisli da sam dobio emerald u ovom chestu. Zamisli, čo, ba ne bi se to važilo, da mislim da ponaš pronaći ovaj da ga iskupaš. To ste bo važilo, pa šta da se radi, ja budalije čovjek. Evo me. Vidi ovu impadine. Aj, konto neće se spawnovat, moramo mi ovo slušiti. Kako se neće spawnovat, mora se spawnovat. Pa znam, nema baklje, e to je to, imam šta to. Ej, našao sam nešto za tebe. Šta, marš, to je za tebe, sedlo. Ja sam prvi to već pregledao, bježi još ja pita, imaš šta tu, to je za tebe, zaboravio sam te da ti kažem, konjino. Zlato u vodi. Ozbiljno zlato u vodi, lažiš. E, slušaj, oto ti uzeti ovu tvoju poziciju, jes čuo? Jesam. Pa, bogat se to ne ljutiš. Pa šta ću se ljuti, ja sve tu istražio. O, šta će mi, pa ne bi ja rekao da sve istražio, budaletno je ovamo još zlata. Halo, gdje je zlato, tu su i emeraldi. E, boga mi nisu, ovdje emeraldi, impadine, šta da radim? Šta da radim, impadine? A, gdje si ti? Evo me, ne znam ako pogledaš malo oko sebe, možda vidiš. Vidim ti name tag burazmo, jel tu imaš ta, jel ima kakva pećina u tom pravcu? Evo, sve ćemo se pronaći izgleda. Boga ćemo se pronaći, impadine. Hoću da idem do tebe, ajde. Nemoj do mene, nemoj da me pratiš, impe, halo, ovo je moja strana. Ispod mene, se vidi ovo. Evo, impe, pobjedio sam. Šta si pa pobjedio? Pobjedio emerald pronašu. Života mi u vodi bio. Života mi milo, ljudi, vidli ste. Jo, impe, ugušu se, impadine. Kakve su ovo vodene pećine? Života, pa šta ja znam, jao, impe. Čeži, dolaz, da pustam po... Ne. Gotovosti, nema od tebe ništa. Nisam, živ sam, umru, nisam, jes ti je živ, impe? Evo, sad ću se prokopat do tebe, ne brin se, da te spasim. Pa štaš ti mene spašavat kad sam ja živ, budaletina ona jedna, pa jes ti normalna čovjek? Još malo, eto ga, izrazim vam. Dobre, joo. I znači, pronašao si emerald, da? Vidi ovo, dođu vam, tri emeralda ja imam. Tri emeralda imam. Ooo, pa svaka tebi čast, ajde. Pa normalno, jesam pobjedio, hvala lijepo. Ali ovo je moja druga runda, definitivno. Dobro, nek ti bude. Ništa, braćo moja, vidli ste sve, znači, ko je pobjedio, kako je to sve izgledalo. Iskreno, ovdje treba da čovjek ima više sreće nego pameti, ali ja imam i sreće i pameti. Tako da, uglavnom, ja ću ovdje sad da stanem, iskreno se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe, kako to već ide. Posjetite brata Impeta i to je to. Veliki pozdrav, čujemo uskoro. Poj!